Ljudi, ovako. Klovan ubica kaže da dolazi po mene. Je sad. Ja se njega ne plašim. E vidi, šta je napisao. Ovo je neko dete, 100%. Znači, ja sam napisao opasan klovan, on je rekao, neki jak dečko dolazi do tebe. Glavi je mnogo nepismen. Nome da kaže, nome da napiše, dolazi. Pa sam mu ja odgovorio, au, hvala. A ovo je neki čovjek. To post. Ili je fake slik. Tako da imam. Znači, ljudi, sad ćemo vidimo, da li ga ima na YouTube. Pao. Evo ga, taj što mi preti. To bi bilo to za ovaj klip. Ostavite like, share, subscribe. A mi se vidimo do sledećeg klipa.